Dobrodošli u letnje izdanje emisije Farma. Ove nedelje se podsjećamo reportaže koje su obeležile prethodnih nekoliko meseci. Naravno, kao što znate, za nama je jako turbulentan period. Virus COVID je poremetio većinu poljoprivrednih proizvodnji. Vremenske prilike donele dodatne glavobolje, kiše u maju i junu pogotovo, te je logično da će sve te teme dominirati u narednih 50-ak minuta. Ovo nedeljnu epizodu otvaramo reportažom kojom vas vodimo na jednu farmu koza u Banatu za koje se za kratko vreme nadaleko čulo. Posle posete bilo nam je jasno i zbog čega. Pođite sa nama tamo gde nastaje magija u proizvodnji kozijih sireva. Tik uz granicu sa Rumunijom u selu Veliki Gaj u pitomom i zelenom Banatu 2012. godine rodila se ideja na jednom poljoprivrednom gazdinstvu o farmi na kojoj će se uzgajati koze i od njihovog mleka praviti vrhunski sirevi. Od ideje do realizacije nije mnogo prošlo. Samo dve godine kasnije nastao je sada već dobro poznati brend Srećna koza. Imamo isključivo alpino koze. Trenutno imamo 150 muznih koza, od toga na muži učestvuje 120, 30 još treba da se ojari. Znači, ukupno imamo oko 400 grla na farmi, ovaj, svi kategorije. Dnevno proizvedemo oko 420-430 litara mleka u ovom momentu, ovaj, sa 120 koza, i to sve znači, na dnevnom nivou ovaj, se prerađuje u sir. Imamo registrovanu mlekaru, tako da sve ide u sir. Već na prvi pogled našoj novinarskoj ekipi bilo je jasno da naziv farme nije slučajan. I uprkos brojnom stanju, sve je kao pod konac. Životinje žive srećno, daju zdravo mleko, te ne čudi što su domaćini znali da će iz takve atmosfere proisteći samo najbolje. U ovom slučaju sirevi koji ni najzahtevnije kupce ne ostavljaju ravnodušnim. Tržište je lepo odreagovalo. Ovaj, u suštini, ko proba jednom, on nastavlja i dalje, znači da uzima i konzumira naše proizvode. Jer su stvarno kvalitetni sirevi od 100% kozijeg mleka. Znači sa prirodnim dodacima, prirodni tartuf i zeleni biber i sremuš i borovnica, znači sve je prirodno, nema nikakvih aditiva. Da li ćete se opredeliti za klasik varijantu ili pak neki sa voćkastom notom ili vam možda više odgovaraju mediteranski ukus ili nešto snažnije poput sira sa crnim pivom, stvar je vašeg ukusa. Ali ono što je sigurno, šta god da odlučite, nećete pogrešiti. Mi smo se teška srca odvojili od ovih delikatesnih proizvoda. I da bi se tako svi kupci osjećali, u Velikom Gaju se ništa ne prepušta slučaju. Kako bi sirevi zadržali aromu, ukus i svežinu, na poseban način se konzerviraju. Opredelili smo se za vosak zato što vosak sprečava dehidrataciju ovaj, sireva i pošto su to zreli sirevi, ovaj, svi su preko 3 meseca bili u komori na zrenju, znači imamo i starije sireve i što su znači stariji, ovaj, oni su i ukusniji i ovaj, manje su kvarljivi, ali opet vosak im čuva tu svežinu. Zbog svega rečenog, kada je u pitanju plasman, nema problema, jer kvalitet je uvek na ceni. Najveći kupci su elitni restorani po Beogradu. Znači, ne bi bilo loše ovaj, kada bi proradio izvoz, znači kada bi se sakupile dovoljne količine sira, ne samo s ove farme, nego sa više farme i da ponudimo ovaj, robu za izvoz. Znači, to je neki krajnji cilj. Čekajući to, na farmi koza u Velikom Gaju nastavljaju da rade kao i do sada. Najbolje što znaju, sa stalnim poboljšanjem kvaliteta muznih grla. U planu je i izgradnja još veće i modernije mlekare. Ambiciozni planovi nema šta, ali zbog svega što smo videli, verujemo da će im sve to i poći za rukom. Kada vam život da limun, a vi pravite limunadu. Kad si rođen u prirodnom okruženju gde dominiraju prostrani pašnjaci, a ti se bavi stočarstvom. To je filozofija koju smo neretko sretali kod banatskih ovčara, a na jednog takvog naša ekipa naišla je u okolini Tomaševca, u lokalitetu koji prosto ostavlja bez daha.
Zar ima šta lepše od ovoga? Sa ovim pitanjem nas dočekuje gospodin Perica Lalić iz Tomaševca, kako kaže po životnom opredeljenju čobanin. A mi ne možemo da se ne složimo sa ovim ovčarem. Kad smo stigli na pašnjake izvan Tomaševca, kao da smo se našli u nekoj nirvani. Zelenilo na sve strane, sunčan vetrovit dan, a pokraj pašnjaka huk vode i blejanje ovaca, gotovo da momentalno oslobađa bilo kakvog stresa. Zbog toga smo i promenili našu uobičajenu rutinu i umjesto da odmah prionemo na posao, dali smo sebi oduška i samo uživali u ovom magičnom jutru. Ipak posao nije mnogo čekao, pa smo vrlo brzo započeli i razgovor sa Pericom, kojem su od malena najbolji prijatelji upravo ovce. Mi imamo 200 i neki komad ovaca i imamo, bit će tu oko 150 jagnjadi. Da ovaj kraj nije bogat pašnjacima, verovatno bi Perica davnih dana napustio stočarske vode. U finansijskom smislu, nomadski način ovčarenja donosi mnogo, ali pre svega stil života je ono što Pericu vuče napred. Možda bi nekome bilo mnogo da ustaje u cik zore i luta ceo dan za ovcama, ali on ovakav način života ne bi menjao. S obzirom da nemamo sad krave, pre smo imali krave, nemamo krave, pre smo ustajali u pola četiri zajtra do uveče, do pola deset, pa ima neki put kada se radi detelina, znači nema ni spavanja. Sada je to, znači ustaje se negde pola šest i završava se, znači ja ovde sam na pašnjaku, se pasu uveče do pola jedanaest, deset, pola jedanaest pasu. Pa evo vidite u prirodu, lepo sunčano tu s ovcama, sa pulinima, sa njima eto provodim. Ovde ima tu malo dođe ovaj čovek što čuva krave, tu se čujemo šta ima novo u selu i eto. Naš sagovornik izvodi ovce gotovo cele godine. Eventualno kad napada sneg ili dođe period obilnih kiša, ostavlja svoja grla na farmi. Ipak uvek radije bira zimu pre leta kao period kada mu lakše pada dan sa ovcama, jer kada upekne zvezda, a nigde hlada, gotovo da bude neizdrživo. A izgleda da se i ovce slažu sa svojim čobaninom. Čim je ovaj svežije, znači i kad je vetar, onda kone su više aktivnije. One više idu, treba ovaj, trava je oskudnija i treba naći i tako da. A kada je toplije, onda su mirnije. Teško bi Perica uspeo da zauzda ovo brojno stado da nema pomoć svojih vernih drugara, Azijata Đure i Pulina. U Pulini oni vraćaju ovce, a Azijat on, Đura, on čuva od kjera lutalica, od šakala, lisice i tako. Nemoguće je zamisliti dobrog čobanina bez pasa, ali i bez jednog rekvizita. Naravno, u pitanju je čobanski štap, koji, em što služi za teranje stoke, služi i kao sredstvo za odmor, ali u Pericinom slučaju i kao modni detalj. Evo sad, za oslon. Znači, odmaramo jednu nogu, pa onda drugu nogu, pa može i ovako. Vidite, ovako i ovako. Ovako, znači bez njega ništa. Cik prolećne sezone za ovčare uvek je Uskrs i Đurđevdan. Perica je planirao da tad proda svu jagnjad, međutim došla je korona, uvedeno je vanredno stanje. Država je bukvalno stala i prometa gotovo da nije bilo. Pa nismo prodali jagnjad svu, a prošle godine do Đurđevog dana sve što je bilo jagnjadi za prodaju, prodali smo. A sad eto nismo prodali radi korone, ljudi nisu slavili ni slave, ni Uskrs slabo. Neko je slavio, ko je veća porodica i tako. Pa šta ćete sad? Pa ništa, čekamo jesen kad budu slave. Ako ne bude korone, ako bude korone, ne znam, vidit ćemo. Uvek to nekako se proda. Uvek. Ipak ovaj ovčar ne očajava. Uostalom, on je jedan od retkih koji svoja grla muze. Pa od prodaje kiselog mleka i sira trenutno pokušava da nadoknadi bar deo zarade koji je očekivao od prodaje jagnjadi. Pa mi, eto, ovaj, pravimo sir,
ponekad i kiselo mleko, ali je kiselo mleko najtraženije. I to bi najbolje išlo, ali ne može se stići sad i sir i kiselo mleko, malo je, to treba više vremena. Kreće se sir negde od 700 do 1000 dinara kilogram, a ovaj kiselo mleko po neki 300 dinara smo prodavali, onu kanticu od sad to koliko je 700 grama. Kupuju oni koji znaju šta je dobro, oni koji to nikad nisu, ti ni ne kupuju. Ne kuje velike planove gospodin Lalić. Uostalom, više od ovoga mu i ne treba. Čist vazduh, žubor vode, 200 ovaca, njemu je dovoljno za jedan bezbrižan život. To se nastavlja iz godine u godinu. Pre svega i tradicija je, a znači i pradeda i deda. I evo otac, sad mi, ja i brat držimo to. Kako će dalje biti i dokle će to ići, to sve zavisi, ne zavisi samo od nas, zavisi od države. Iako je tu korona, iako su krpelji zaraženi, iako je komarac zaražen i muve i svašta, evo mi sve to izdržavamo. Grehota je samo što i drugi meštani Tomaševca ne dele njegovo mišljenje, pa je primetan pad stočnog fonda. Istina, krupne stoke i dalje ima daleko više od ovaca. Perica se seća vremena kada su se pašnjaci maltene beleli od ovaca. Ali danas, pored njega, tek jedan mladić uzgaja ovce u ovom mestu. Zato i apel da država nastavi da podržava još jače ovu granu poljoprivrede, koja definitivno može da donese svetliju budućnost. Da su godine samo broj i da je volja glavna karika na putu ka uspehu, dokaz je i jedna žena iz okoline Trstenika. Naime, i to što je zvanično penzionerka, ne smeta joj da zasuče rukave i bavi se ratarstvom, voćarstvom i povrtarstvom, moguće i najzahtevnijim granama agrara. I što je možda i najbitnije, svake godine povećava proizvodnju i namerava čak da uđe u preradu. Gospođu Ružicu Jovanović iz Planinice već ste imali prilike da upoznate u našoj emisiji i to kao proizvođača šumskih jagoda, kupina i malina. Na svom imanju je skockala proizvodnju da jedna drugu sustiže i sa svojom porodicom je uspevala da, i uprkos tome što je posla bilo i više nego dovoljno, stigne sve da završi. Ipak, kada je naša ekipa prošle nedelje ponovo svratila na domaćinstvo Jovanovića, sa puta se videla novina na imanju. Naime, završio se ciklus sa šumskim jagodama, a na mestu gde su bile jagode nikla su tri plastenika. Prošle godine smo bili poplavljeni, pa je onda Kraljevina Norveške raspisala konkurs za donaciju plastenika i onda smo mi konkurisali. Ja sam dobila plastenike i to smo zasadili kompletno u njih. Za nas u jednom plasteniku, u drugom papriku za ajvar i u trećem kukuruz šećerac. To je 4,5 ara pod plastenicima. Tako da, eto, stavili smo nešto da probamo nešto novo. Kako, za sad je dobro, vidjet ćemo kako će da bude. Upravo ova poslednja kultura, kukuruz šećerac, kod naše ekipe je izazvala najveće iznenađenje. Pa videli smo na internetu da može šećerac da se uradi i to može dve kulture da se zasade za jednu godinu, ali smo mi kasnili sa postavljanjem plastenika, pa ćemo da izvučemo jednu i onda da vidimo posle nešto da dodamo, ili krastavčiće ili nešto, vidjet ćemo šta će da ide posle, ali da probamo, ajde, nešto novo. Pa ulaganje nije nešto preterano veliko. Dobro, ima tu prskanje protiv trave, ima seme, prehrana, ali nije nešto mnogo. E sad, sve zavisi od cene na tržištu, koliko će da bude jedan klip kukuruza, koliko će da se proda, vidjet ćemo. Trebalo bi da bude tu nekih možda 50.000 iz jednog plastenika, pa će da vidimo. Ima i da se zalije i da se prehrani, da se, ako krene neka travčica, da se pokupi, da se skinu zaterci. Ima nešto, ali nije mnogo. U papriči možeš da budeš non stop, da prskaš, da vezuješ, da sve, ali ovo može. Nije nešto strašno, tako da, eto, da probamo.
Kao što kaže izreka da posle kiše dođe dug, tako je i donacija Kraljevine Norveške donela novu poslovnu perspektivu na imanje Jovanovića. Do sad su se povrtarstvom bavili čisto za svoje potrebe, a već sad je u planu i ulazak u preradu i to već od jeseni. U svakom slučaju, ogroman vetar u leđa jednoj vrednoj ženi. To su milioni 200.000 dinara, su stvarno svakim čast što su dali to, a nama znači mnogo. Nama znači jer eto da mi to, kad već ja to sve imam tu plac, imam velike oko kuće, ajde da to odradimo, da imamo za nas, da imamo za prodaju, da krenemo sa izradom ajvara, džemova, slatka, nešto da dodamo još u kućni budžet da imamo za zimu. Spremimo pa zimus da imaš bilo šta. Od uzgoja maline i kupine Ružica nije odustala. Uzgaja sortu Mikir na 25 ari, dok je kupina na 50 ari. Trenutno je berba u punom jeku, a čini se da će otkupne cene i ove godine diktirati raspoloženje proizvođača. Nije bilo, ne mislim, nego jeste, bilo je godina kad je bila dobra cena, kad se stvarno moglo. Bilo je, na primjer, kupina 180 dinara, kad smo mogli lepo da zaradimo, ali bilo je godine kad je bila i 8 dinara. Kad nisi imao računa da platiš ni radnika, ni da ti bereš, ne da jer ti treba za trošak, treba ti sve. E sad se okrenulo, sad je ove godine solidna cena maline, kako će kupina da bude, to ne znamo. Niko ne priča ništa, prvo i sa cenom maline nisu pričali ništa. Sad kad je počelo, akontacijona cena je 180 dinara za vilamet, a 200 za mikir. Počeli smo berbu pre 10 dana. Ali je to bile male količine, ali ova kiša nam smeta, ne možemo da stignemo da je oberemo. Kreće da se buđa, nama nije, jer smo odradili sve te tretmane koje treba za malinu. Za sad je dobro kvaliteta, stižemo da je oberemo, pa ćemo da vidimo kako će na kraju da buđe. Ali kako to i obično ide, kad je cena dobra, rod podbaci. Na tu činjenicu ove godine uticalo je hladno proleće. Naime, temperature u aprilu su bile više u odnosu na maj, kad je malina sazrevala, a proizvođači su muku mučili i sa konstantnim padavinama. Kratki su lasari. Nemaju količinu na lasaru. Nema količina ploda. Krupan, lep, ali ga nema mnogo. Imalo je 10-12 zrna na jednom lasaru, 15-20. Sad nema 8, 10, 6, kako gde. Manje će mnogo da bude roda ove godine. Jeste kvalitet dobar, ali rod manje. Tako da ne znamo na kraju koliko će to sve zavisi od vremena. Oni kako najavljuju neke nepogode i sledeće nedelje, kako će da bude, ne znamo. Kao što smo čuli, mnogo briga nosi cela proizvodnja iz godine u godinu. O obimu posla i da ne pričamo, a većinu posla potegne upravo Ružica. Najzanimljivije od svega je što je ova dama zvanično u penziji. Složit ćete se, daleko je od prosečnog penzionera. Pa dobro, ima juče isprskana prehranom, mora, ima zbog bolesti, zbog plemenjače, sve to mora da se odradi. Ali mi stižemo to, eto da, i vidi se da je sve zdravo i stiglo je na rod, što kao i paradajci, paprike, i krasavci, i boranija, i blitva, i svega ima. Znači, vama u stvari mnogo dosadno, vi ste to sebi terali. Dosadno mi, onda ajde da krenem nešto da radim. Ne znam da imam 60 godina. Nedaće koje su više ili manje ceo svet zahvatile u poslednja dva meseca, osim na zdravlje ljudi, ozbiljne posledice su ostavile i na ekonomiju, pa naravno i poljoprivredu. Najviše su bar kod nas bili pogođeni povrtari, kojima je u martu i aprilu stigla rana proizvodnja iz zaštićenog prostora. Pojedini povrtari su se snašli i bar deo robe plasirali na tržište, dok je drugi deo na debelom gubitku, pošto tradicionalno rana proizvodnja predstavlja najveći deo kolača u godišnjoj zaradi. U okolini Uba u ranoj povrtarskoj proizvodnji dominiraju kupusnjače. Naravno da primat zauzima mlad kupus, a pogled na njive u prvoj dekadi maja govori da je oko pola proizvodnje posečeno, a da će druga polovina završiti po tanjiračama.
Prethodnih godina ovdašnji povrtari su od kupusa imali prvu realnu zaradu. Mi smo poznati ovdje sa proizvodnjom ranih kupusnjača, celera, tikvica. Možemo reći da smo imali velike probleme u smislu zatvaranja pijaca. Zašto? Zato što nismo mogli, znači, da isporučimo, da prodamo robu na taj način, jer ovdje su velike površine. Kupusa je ostalo, znači, na njivama, to sigurno neće se prodati, cena je jako niska. Kad pogledamo trenutna situacija, možda 200 dinara po kutiji, znači, to je kutija 20 kg, 200 dinara, svaka pomoć je dobrodošla. Tako da, cela situacija koja je država dala, to je jedina pomoć koju je omogućila ljudima da krenu u drugi ciklus proizvodnje. Znači, sa tim novcem krenulo se u kupovini semena za paradajza, paprike, znači krastavaca, tikvice za drugu proizvodnju. Država je istina brinula o poljoprivrednicima, pa su i stari ljudi mogli na traktorima da odlaze u njive. Otvoren je sajt gde su se susretali ponuda i potražnja, a baš proizvođači ranog povrća dobili su konkretnu podršku. Možemo reći da je poljoprivreda grana koja se najbolje izborila sa celom situacijom u kojoj se našla. Generalno gledano, sve poteškoće koje su pratile, znači ograničeno kretanje, to je policijski čas, znači zabrana kretanja ljudima preko 65 godina, gdje treba napomenuti da ima dosta, procentualno gledano, dosta proizvođača ima preko 65 godina. Zatim dobijanje dozvole za kretanje u policijski čas, zatvaranje pijaca i ostalo. Možemo sa sigurnošću reći da je poljoprivreda grana koja se izuzetno dobro izborila sa tim. Tu treba pomenuti i zahvaliti, znači, Ministarstvu poljoprivrede i državi koji su omogućili samo kretanje ljudima, znači proizvođačima u vreme policijskog časa, jer sigurno da površine koje Srbija ima oko 2 miliona hektara ne bi bila obrađena da se nije to dozvolimo. Otvaranjem pijaca i povećanom komunikacijom bez vremenskog ograničenja pojavili su se kupci i realna mogućnost izlaska na tržište, što će za kulture koje sada stižu biti od velike koristi. Čim su pijace krenule da rade, znači krenula je i prodaja robe. Što se tiče tikvica, celera, kafiola, brokolija, to je sasvim zadovoljavajuće. Znači cena od 90 do 110 dinara po kilogramu za tikvicu. Potražnja je skočila, znači krenule su također i marketi. Jer sada je, da kažem, ono i cirkulacija ljudi veća, znači veća kupovna moć. Tako da je situacija jako bolja nego što je bila pre 15-20 dana. Sada je povrtarima ostala nada u završnicu rane proizvodnje, ali i u mogućnost da bi jesenja proizvodnja mogla u slučaju dobrih cena da uvede i 2020. godinu u jedan solidan prosek. Jako je teško prognozirati sve, ali iz nekog mog iskustva, znači, možemo reći da postoje razlog da se nadamo tome. Zašto? Ako smo imali sad veliki suficit sa kupusnjačama, što je dovelo do jako niskih cena, znači dosta je bilo robe u ponudi, mislim da će sama potražnja što se tiče paradajza, paprike, krastavca za drugi deo biti veća. Zašto? Pa mi ako gledamo ovako, sada smo imali zatvorene restorane, znači nije bilo nikakvih veselja, ništa, i to je jako doprinjelo celoj situaciji da roba nema kome da se proda. Sada će biti povećana potražnja iz tog razloga. Znači, krenut će restorani, čak i vratit će se oni ljudi koji su izvoz radili, znači sve se to normalizuje ovako i mislim da će to biti jako, jako dobro. Ognjen vodi proizvodnju povrtarima i na Ubu i nekim drugim delovima Srbije. Situacija tokom marta i aprila bila je izazov i za zaštitare, jer su uslovima ograničenog kretanja uspeli da svima pomognu i pravovremeno odgovore kako bi se eliminisali svi problemi, a danas dobili kvalitetne i zdrave proizvode u ponudi. Što se tiče moje ekipe, znači Apoteke Sovljak, hteo bih da kažem da smo bili jako mobilni, znači da smo putem elektronske pošte dobijali razne simptome. Cela moja ekipa bila i po terenu, radili smo s manjenim intenzitetom, skraćenim radnim vremenom, ali smo, znači, dostavljali robu i oni ljudi koji nisu mogli da izađu, znači od kuća, roba im je obezbeđena i uvek su imali, znači, na lageru u radnji ili bilo šta, sve što im je bilo potrebno. Zahvalio bih se celom moje ekipi koji smo to odradili i mislim da su ljudi jako zadovoljni.
U narednoj emisiji emitovaćemo dve različite priče iz kojih ćete moći da zaključite kako su povrtari iz okoline Uba doživeli, borili se i preživeli ovu nesvakidašnju situaciju koja nas je sve snašla. Pirotski kraj oduvek je bio poznat po dobro razvijenom stočarstvu i brendovima koji su nastali upravo iz gajanja ovaca, poput čuvenog staroplaninskog kačkavalja i pirotskog ćilima. Međutim, poslednjih godina je sve zastupljenije jedna grana agrara koja je ranije bila retka praksa u ovdašnjim gazdinstvima. Reč je o voćarstvu. Kada je pre nekih 6-7 godina Lazar Kostić, poznati pirotski trgovac, uplovio u voćarske vode, ta vest je izazvala nevericu i čuđenje kod ovdašnjih poljoprivrednika, jer zbog blizine Stare planine okolina Pirota često pati od kasnih prolećnih mrazeva koji su pogubni za voće u cvetu. Međutim, Lazar je smatrao da moderne tehnologije u voćarstvu mogu da reši taj problem, te je podigao jabučnjak i to na površini koja u ovom kraju nije viđena, a impozantna je čak i za ozbiljne voćarske regije. Voćnjak je trenutno 12 hektara, 5 hektara je zlatni deliše, sort klon Reinders, 5 hektara je sorta Jeromine, imam Ajdareda i Grenija gore dole po hektar. Znači, tu su sad malo sam stao na tih 12 hektara, hoću da 8 hektara mi je pod mrežom, planiram ove godine ili naredne da završim mrežu još na ostalih 4 hektara. U planu je i antifrost sistem ubrzo, već, nadam se, već za godinu dana, jer vidite i sami kakva su izmrznuća i kakva nam je klima se poremetila, tako da mislim da imam i dosta struje i dosta vode, da ću na ovih 12 hektara već za dve godine da imam celokupno antifrost sistem i mislim da je to već neki siguran dobitak. Dok ceo voćnjak ne pokriju protivgradne mreže i dok ne stigne sistem za odbranu od mraza, gospodin Kostić koristi pogodnosti koje pruža država i rizike smanjuje kroz osiguranje od nepogoda. Osiguravam se, Dunav osiguranje, znači, je tu, tako da, pa rizik ima, ali je dosta, samim tim mislim da je dosta smanjen. Moje neko razmišljanje je da je uvek bolje da se osiguraš. Ovaj poznati pirotski biznismen rizike u poslovanju pod otvorenim nebom smanjuje i stalnim konsultacijama sa stručnjacima, jer je svestan da moderna proizvodnja voća prevazilazi njegovo poznavanje te oblasti agrara. Imam podršku stručne službe tu iz Pirota, sarađujem s jednim zaštitarom koji drži tu u Pirotu koji radi, tako da zadovoljan sam, sa više strana imam podršku. Što se tiče i kvaliteta i kvantiteta, to je na vrhunskom nivou, tako da ništa ja tu, kažem ti, ne bi menjao. Radimo zimi ovo prihranu veštačkim đubrivima, leti radimo prihranom kroz fertrigaciju, sistem kap po kap, ubacujemo tečna đubriva i to je to. Znači, već se ustalio neki sistem zaštite i prihrane u odnosu na godi, dve, tri godine unazad, tako da se tu vrlo neke male su izmene. Dobar rad daje i dobre rezultate, te su i prinosi i kvalitet voća u ovom jabučnjaku zaista dobri, te gospodin Kostić nema nikakve probleme u plasmanu jabuka, tim pre što ima i lanac sopstvenih marketa u kome završi dobar deo godišnje proizvodnje. Što se tiče prodaje, tu ništa nisam mnogo izmišljao, ja sam pre prošle godine i prošle susretnuo sam se sa dosta jabukama, evo i ove godine, da kažem, očekujem neki rod od 500-600 tona jabuke, znači, tako da jednostavno, da kažem, nešto nas je nateralo, krenuli smo da idemo po pijace, znači tu smo petkom u Dimitrovgradu, subotom u Pirot, idemo za Babušnicu, idemo u Niš, smo prisutni 2-3 dana nedeljno na Kvantaž, tako za sad nemam problema, kroz svoje markete dosta prodam jabuku, tako da trudim se da da ispoštujem svoje mušterije, da svakom kupovinom preko 500-600 dinara kod mene u marketu svi kupci dobiju 1 kg jabuka gratis. Ako to bude, na primjer, kupovina 1000-1200 dinara, mi dajemo 2 kg jabuka gratis, tako da time stimulišemo naše kupce, a i našu jabuku reklamiramo. Naravno, ni jedan voćar, ma koliko uloži u proizvodnju, ne može da postigne 100% prvoklasni kvalitet voća. A druga i treća klasa imaju na tržištu znatno nižu cenu. Zbog toga jabuke lošije kvaliteta iz ovog velikog zasada na domak Pirota idu u preradu. Što se tiče treće klase, to i sve proizvodimo svoju rakiju. Znači,
jabukovaču, tako da to imamo baš solidno, imamo solidan kvalitet, vrhunski u stvari kvalitet jer je to baš 100% jabuka. Prodaja te jabuke za sad mi ne ide nešto sjajno, ali nadam se da će to da ide bolje. U planu mi je kupovina neke mini linije za preradu jabuke gde ću da pravim 100% cedjeni sok od jabuke. To je marketički interesantno jer se nalazi u samom prodajnom objektu. Mušterije vide kako to znači ide cedjenje jabuke, sok. To se tako flašira, litar ili dva, tako ide u kratku do krajnje kupca. Upravo zbog primjera ovog modernog jabučnjaka i još nekolicine sličnih zasada, sve veći broj pirotskih poljoprivrednika prelazi u voćarske vode, te je i grad Pirot svoju politiku subvencija prilagodio novonastalim okolnostima i veći deo agrarnog budžeta usmerava u voćarstvo i povrtarstvo, dve grane poljoprivrede koje zahtevaju ozbiljno radno angažovanje, ali donose i do 20 puta veće prihode od bavljenja ratarstvom na malim parcelama koje su ovde uglavnom zastupljene. Danas je postao skoro nemoguć posao naći zadovoljnog poljoprivrednika. Prirodni uslovi, bolesti, poteškoće na tržištu samo su neki od problema koji zadaju glavobolje srpskim proizvođačima. Ipak u Milutovcu, pokraj Trstenika, naša ekipa naišla je na jednog proizvođača koji ne skida osmeh sa lica. A zašto bi skidao kada radi ono što najviše voli, a pritom dobro zarađuje? Poslušajte njegovu priču. U šali smo nebrojeno puta na terenu čuli da je vinograd jedini zasad gde tako reći od babe možete radom da ponovo napravite devojku i da vinograd ne traži gospodara, već slugu. I upravo što ovaj posao sa sobom nosi mnogo obaveza i ne daje gotovo ni dan slobode, čini se da je potrebna pozamašna količina ljubavi za uspešno bavljanje vinogradarstva. Sa ovom konstatacijom slaže se i gospodin Aca Ognjanović iz Milutovca. U jedan vinograd prvo treba dosta uložiti rada, truda, volje i naravno sredstva financijska. Bez toga ne bi moglo da se ni ustanovi, jer ima dosta troškova oko žice, bundruka, kalema samog, proizvodnje, procesa kalema itd. itd. Mnogo zahteva rada, truda i volje. Vinograd, to mora da imaš ljubav prema njemu, a da bi bio, da bi kazali na kraju ljubav, mora da se da bude dosta rada i truda. A to samo s ljubavlju i posvećenost u vinogradu. Ipak iz priče sa ovim vinogradarom smo čuli da mu ovoliki posao ne zadaje muke. Čak naprotiv, čini se da je najsrećniji kada upali svoj džip i uputi se u vinograd. A to dokazuju sigurno i ovi snimljeni kadrovi. I to u kakvoj se kondiciji nalazi Acin vinograd. To je nekad bio plantažin vinograd od površine 36 hektari. To je komasacijom posle podeljeno svojim privatnicima i tako da su oni to podelili. Privatnicima ja sam kupio od privatnika i podigao zasad i eto, uživam sad u njemu. Površina celokupne parcele je 3 hektara, a trenutno hektar i po vinograda. Pa što se tiče sorti, ima ih više. Može Afus, Hamburg, Muscat Italija, Victoria, Carmen Stržinski i tako dalje, tako dalje. Ima to puno tih sorata koje zahtevaju i sve zavisi koje tržište traži. Recimo, tržište Beogradsko zahteva Afus, Hamburg, Italiju. Tržište Pazarsko dole zahteva Ribier, Michel, tako ta krupna sorta, Moldavija, Rubel i tako dalje. Aca je jedan od retkih vinogradara koji uzgaja i stono i vinsko grožđe. Dodaje da je možda najveća mana njegove proizvodnje to što se nije specijalizovao za određenu sortu, već da mu potražnja diktira proizvodnju. Međutim, ne haje mnogo za to ovaj proizvođač, a i zašto bi, kad sve što proizvede, bez problema i plasira. Pa, prilično ja, dobro što se tiče situacije na tržištu kod mene, jer imam kupca sa kojim sarađujemo preko 30 godina, tako da dolazim i kući, moje je samo da uberem, napakujem, lepo spakujem i poželim čovjeku sretan put i on mi plati, to je dobro. Mnogi ljudi lutaju, odnosno idu na pijace i tu može ovako da bude, može i onako. Ovo je, baš pronašli smo jedan zajednički jezik,
kupati, prodavati. Maltene to je preraslo, nije maltene preraslo i u prijateljstvo. Trstenički kraj je poznat po vinogradarstvu. Ovaj deo Srbije sa svojim osunčanim padinama predstavlja idealno tle za ovu proizvodnju. Zato se i kupci otimaju za koji kilogram više grožđa iz Milutovca. Uvek krupno, lepo, žuto, nagledno, u suštini, prvenstveno zdravo. Rijetko kad naše ekipe imaju priliku da pričaju sa proizvođačima koji nemaju gotovo ni jednu zamjerku u proizvodnji. A ACA je upravo takav. Iako je bila nestabilna godina za sada, čini se da nije mnogo poremetila vinogradarsku proizvodnju u Milutovcu, te se očekuje dobra berba. U vinogradu trenutno je izuzetna situacija što se tiče roda, što se tiče mase, zelene, što se tiče... Ali kiša neće. Vinograd hoće toplotu, pa i vlagu, da, ali i toplotu. On njega vuče toplota. I bolji kvalitet kad je toplota. Kad su kišne godine, zahtevnije i dolaze tu bolesti, kao što je pepelnica, plamenjača i tako dalje. I tu samo ozbiljni rad. Sve se to da srediti i uraditi. Baš očekujemo pun rod. Ognjanovići su dugo bili poznati i kao vrsni kalemari. Naš sagovornik je sa sinovima čak za Rusiju slao kalemove. Međutim, odustao je od tog posla, pošto je oduzimao mnogo vremena. Ipak znanje nije isparilo, pa danas ACA kalemi svoju lozu, a taj posao je možda i temelj kvalitetne proizvodnje. To je dosta bitna stavka. Od podloge, znači na koju podlozi, koja sorta ide, koja prestiže i tako dalje i tako dalje. Znači, dosta je bitno, sve polazi od podloge pa nadalje. I zdrav pelcar da se uzme, kao što recimo održi se vinograd lepo, uzme se zdrav pelcar od okca i to se okalemi na podlogu i proizvede se i kasnije dolazi do zasada. Možda ovaj iskusni poljoprivrednik potegne najviše posla oko vinograda, ali bez pomoći svoje porodice priznaje da bi teško izgurao celu priču, a pogotovo bez jednog malog pomoćnika. Ništa bez porodice, ništa bez pomoći, naravno unuka, glavni. Zato su i ACA-ini planovi usmereni ka daljem širenju zasada i nadi da će njegovi sinovi nastaviti sa celim poslom. Pa samo postoji verovatno proširenje i mehanizacija i znanje u vinogradu i iskustvo prenosim normalno na sinove, sinovi će na svoje sinove itd. itd. A u to da ACA ima vredne nasljednike u koje može da se uzda, uverili smo se na licu mesta. Naime, mlađe snage su već preuzele brigu o drugom biznisu kojim ova porodica dopunjuje kućni budžet, o uzgoju ruže. Ali više o svemu tome u narednoj epizodi emisije Farma. Ruže su oduvek bile kraljice naših bašta, a od latica nekih starinskih vrsta bake su pravile aromatično slatko i sokove. Na ovoj mirisnoj lepotici počiva i 90% srpskog izvoza cveća. Međutim, naše komšije Bugari već gotovo 5 vekova gaje posebnu vrstu ruža oko koje je razvijen ozbiljan agrobiznis. Reč je o damasceni, ružičastom cvetu opojnog mirisa, čije je ulje nezaobilazna sirovina u svetskoj industriji parfema. Odnedavno i Srbija može da se pohvali velikom plantažom damascena. Naša ekipa već nekoliko godina prati pravi faraonski poduhvat koji je skoro napušteno selo Tamnjanica pored Bele Palanke pretvorio u epicentar proizvodnje aromatičnog bilja, gde se na površini od preko 200 hektara gaje i u eterična ulja prerađuju lavanda, smilje, a od pre 2 godine i bugarska ruža. Ovaj put na jug Srbije dovela nas informacija da je počela berba mirisnih latica. Iako im česte junske kiše uveliko kvare planove, radnici na plantaži privode kraju ovaj veliki posao, a ružičasti cvetovi pravo sa njive odlaze u destileriju, specijalno za tu namenu nabavljenu iz Bugarske. Firma iz Francuske sa kojom smo sklopili ugovor ima potrebu za ružom, osim svega ostalog, znači lavande, smilja. Tako da smo mi odlučili da posadimo 20 hektara ruže i pošto je stiglo za berbu, kupili smo destilatore, pošto je sasvim drugačija način destilisanja, sasvim drugačiji. I montirali smo destileriju. Naravno, imali smo problem zbog korone, nisu mogli da dođu na montažu, tako da smo tek sad 1. juna montirali na kraju berbe. Puno problema, ali eto,
snalazimo se. Što kaže? Uzgoj damascena je za srpske prilike prilično nepoznat agrarni biznis, te bi podizanje plantaže u Tamjanici bilo prilično mučan posao da Ljiljani i njenoj ekipi nisu priskočili u pomoć lideri u toj proizvodnji. Pa meni su puno pomogli kolege iz Bugarske, zaista nesebično. Dali su mi savet kako da ih posadim, kako da izaberem, koju sortu. Prodali su mi rasad, ali naši stari su nekad sadili u vinogradima tu istu ružu. Znači, ta ruža je nekad postajala kod nas. Zvali su je vinogradarska ruža i to je nestalo vremenom, verovatno, tako da niko više i ne zna za to od ovih mlađih. Ali ruža je damascena i raduga. To je jedna vrsta koja najviše daje ulje. Damascena znači najpopularnija i ona za koju se i predlaže da se sadi. Tako da su u stvari meni Bugari pomogli puno u vezi sadnje i u vezi rasada i destilerije. Moram da priznam da nisu bili oni, teško bi ja to savladala. Nisu ni neka mnogo velika ulaganja, dobro, duplo više je nego kad ulažete ili malo čak i dva puta nego za lavandu i za smilje, ali nije nešto zahtevno za obradu. Treba da se orezuje, treba se prska, treba se... Mi imamo organsku, pa je nama malo teže da je održavamo, zato što su sve organski preparati i nemamo prinos koji ima u normalnoj, u konvencionalnoj proizvodnji, znači malo je manji prinos, ali ništa nije to komplikovano i svako može da proizvodi. Na ovoj ekološkoj plantaži koja posluje po principima organske proizvodnje ne planiraju veliko povećanje zasada pod ružama, jer je maksimum koji može da preradi upravo montirana destilerija berba sa oko 25 hektara pod damascenom. Bitno je to da je celokupna proizvodnja unapred prodata jednom francuskom kupcu. Ima potražnje, naravno Bugari su lideri i Turci sa proizvodnjom. Ja nisam se mnogo nešto ni raspitivala, s obzirom da kažem imamo kupca sa kojim smo ove godine potpisali ugovor u januaru na 10 godine koji će da kupuje, tako da nisam nešto ulazila koliko se traži, šta se traži, ali pretpostavljam da ima potražnje. Da je u pitanju profitabilan posao, potvrđuju podaci upravo iz Bugarske, koja godišnje izveze i do 2 tone prvoklasnog ružinog ulja, koje je 2013. na primjer dostizalo rekordnu cenu od 7200 evra po litru. Uz zaradu od same prerade damascene, ova preduzimljiva ekipa iz Tamjanice ružu planira da pretvori u jedan od svojih turističkih proizvoda. Već se pravi slatko i sok od ruža, a prizori rasvetalih polja, što pod ružama, što pod lavandom i smiljem, uveliko privlače čak i nezvane goste. Kažemo nezvane jer plantaža do prošle godine nije imala ni uvedenu struju, već se snabdevala preko agregata, a u selu ne postoje nikakvi objekti za prijem gostiju. Sada se to uveliko menja i već iduće godine Tamjanica će biti spremna da primi prve turiste. Dolaze turističke agencije koje se jako interesuju zadnje godinu dana baš oko tog turizma. Ja moram da priznam da ove godine... Mislim, ove godine smo tražili, pre toga nismo, ne mogu da kažem. Ja nikad ništa nisam tražila od subvencije, od ministarstva. Da sam tražila, verovatno bi dobila, ali su tražili ljudi iz sela, mladi ljudi. I zaista, čim su prvi put konkurisali, dobili su sredstva za obnovu kuće za turizam. I već se obnavljaju 2-3 kuće, dobili su novac, mladi ljudi, spremni da se upuste u to. Sad se spremaju još 3 kuće da se renoviraju, isto će ljudi da apliciraju. Stvarno, šta god da smo, ministar Nedimović, možeš da ga, mislim, kad god smo mu se obratili, zaista nikad nije bio ni jedan problem, izašao u susret sve što smo pitali. Na prvom etno restoranu u Tamjanici, koji će ljubitelje gurmanske kuhinje Juga Srbije početi da ugošćava, nadamo se, idućeg proleća, radnici uveliko rade, a i mnogi drugi domaćini vratili su se na pradedovska ognjišta, mnoga domaćinstva se sređuju i spremaju da započnu biznis u seoskom turizmu. Ono što je trenutno najveći infrastrukturni problem sela, nedostatak kvalitetne pijaće vode, nadaju se, uskoro će biti rešen. To smo odmah kontaktirali opštinu Bela Palanka, kontaktirali Ministarstvo poljoprivrede i obećali su nam vodu i vidim da su već krenuli da završavaju taj projekat, da uvedu vodu u selo i stvarno sam im zahvalna. Mislim da dosta toga može da se uradi, mislim da dosta toga može da se dobije, da mladim ljudi mogu da dobiju dosta toga. Napravili smo i 3 zadruge.
Dobra vest je i to da se trenutno rekonstruiše putni pravac Niška Banja Bela Palanka, što će turiste lakše i brže dovoditi do ovih nestvarno lepih predela, te ostaje samo da se od plantaže do sela asfaltira još 800 metara zemljanog puta, te će Tamjanica infrastrukturno biti potpuno spremna da dočeka goste. Ljiljana Petrović i njeni prijatelji planiraju na plantaži i izgradnju wellness i spa centra, gde će posetioci uživati u masaži eteričnim uljima iz Tamjanice i drugim blagodetima koje pruža Srpska Provansa. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Farma. Nadamo se da ste uživali i da ćemo svi zajedno konačno ostaviti probleme za nama, te da će budućnost doneti daleko bolje biznis perspektive za sve naše poljoprivrednike. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. A mi ćemo nastaviti da vam donosimo priče iz sveta srpskog agrara. U ime svih koji realizuju emisiju Farma, želim vam sve najbolje.